Вот и живот. То су они из аута. Да. Само кућу. Да, да, ајде, пређе вамо само ћели. Но коге? Пуци, пуци. Ко јебем ти мајку, био сам иза брда. Био си джока иза брда. Је сам иза брда, камера. Па не можеш ту убиза брда! Па не знам. Дилеја. Ајде, скоре, ћале, 280, 280. 280? Да, скроз горе, у сплаву. На брдо. Јебем. Видим. То њега, то! О, мамицу, ти јебем уста, ја. Десно. Ајмо вамо, ајмо вамо, пробајте вамо да дођете, е. Ovdje je rupa. Zona. Zona kreće. Pucaju me. Levo imamo ekipu da znate. Da, vidim jednog. Jeben ti supresor, glupi. Pazi će li kod kamena gore. 255 je lik. Pa nema sad, sad zona jede. Moraš ili da begaš ili da te jebu. Evo ga, ili... tupi. Ovdje lik. Nema nam pomoći sad. Gore se pio malevo, čale, da znaš. Doći nam sa leđa. Ajno ga, izašao na, izašao na. Jebote ga je zona, de! Kod njih gore. A daj! Jel moguće ovo? Jeba ova igrica. Ovdje nema nikog. Evo ga, evo ga! Jao, mamicu ti jebem! Evo ga tu odmah, u malu dolju ispred mene. A ne možemo ovaj lik otvoriti. Jebote, znane, jebote, znaš da je tu. A znam, ali ne znam kada će da... Gore, gore, gore! Bravo. Pešte, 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 pešte. Bate je ovo. 2 na 2 ste. Ne. 2 na 2. Ide jedan, sam je, sam je. Sam je. Da, sam je živ još. Sam je gore. Možete, ajde. Gato, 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 gato. Pasi, samo ilužno je na to. Bravo, bre! Bravo, bre! To je to, bre, evo ga! Bravo! Nemoj, brate, to! Tako je, bre! Tišu, kurac. To je to. Jebem im sve.